Dobar dan, pratite Bermudski trougao. Moj današnji gost je doktor Mario Reljanović, predsednik Centra za dostojanstven rad, saradnik Instituta za uporedno pravo i jedan od najvećih stručnjaka u Srbiji i za iz praktični status radnog prava u medijima. Dobar dan, hvala vam što gostujete u Bermudskom trouglu. Dobar dan, hvalena poziv. Nedavno smo na jednom događaju e, e, učestvovali zajedno i vi ste tada rekli stvar koja je poprilično tačna, ako mogu da je potvrdim iz iskustva i kontakata s kolegama, da je neverovatno da postoje oni novinari koji su izuzetno dobri u dubinskim istraživačkim temama, koji i dubinski istraživački rade teme, ali su jako plitki u poznavanju sobstvenog prava u medijima. Kakav je vaš utisak o tome da koliko su novinari upoznati sa, sa svojim radnim pravom? Pa, jeste, taj, taj utisak je nekako prevlađujući uh, više godina unazad. Uh, ja bih rekao da uh, je novinarska profesija uh, jedna od najrizičnijih, kada je reč o ostvarivanju uh, radnih prava i da je u njoj došlo do toliko promena kada je reč o radno pravnom statusu da se ljudi jednostavno u nekom trenutku više nisu snalazili i da su nekako odustali ako mogu tako da kažem od toga da poznaju svoja radna prava što je naravno jako opasno jer dovodi do toga da kršenja prava postaju masovna meni se obraćaju radnici iz različitih delatnosti pa i novinari e i to nije dakle to nepoznavanje nije svojstveno samo za za novinare ja obično kažem mi trenutno imamo 16 različitih vrsta mogućnosti zapravo ovaj ugovaranja rada e, u tome se teško snalazi profesor i radnog prava a ovaj da ne pominjemo radnike jer su te razlike nekad veoma subtilne. Ono što je međutim meni se čini važno jeste da su nekako novinari kao i radnici u drugim delatnostima izgubili taj osjećaj za to šta, na šta imaju pravo, dakle nemoj da poznaju zakon i da poznaju šta piše u zakonu, ali taj osjećaj šta je tu pravično šta je nepravično šta poslodavac sme da uradi šta ne sme da uradi šta je zakonito šta je nezakonito u smislu kršenja nekih osnovnih prava se nekako izgubio nekako smo pristali na to da ovaj trpimo i to je moj glavni utisak za sve profesije a kažem novinari kao profesije su naročito podložni nekim fleksibilnim oblicima rada i tu naročito dolazi do izražaja ta ta a, ako mogu tako da kažem taj prećutni pristanak da ovaj se nešto radi van van zakona Ali pošto je to tako, ja bih htela onda u ovom razgovoru i da rašlanimo, tako reći, nekoliko osnovnih zabluda e, koje vladaju i e, evo mogu da, da taksativno sada, ako bih htela, počela bi od toga e, da li vam se obraćaju, da li čujete od novinara, ja nemam pravo na sindikalno organizovanje, odnosno meni je ugovorom zabranjen sindikat pa e, tokom godina sam čuo praktično sve od novinara ovaj e, i vrlo e, čudne ugovore njihove sam gledao sa jasno e, nedozvoljenim klauzulama u tim ugovorima mislite protivustavnim, protivzakonitim. Pa nezakon, očigledno nezakonitim. Mm -hmm. Tu su bile klauzule da novinar ne može da da odkaz ili da mora da plati, ne znam, 15.000 € ako želi da ode od poslodavca ugovornu kaznu, da nema pravo, ovaj odnosno da ima pravo na godišnji odmor koji je ispod zakonskog minimuma, da mu se ne plaća prekovremeni rad da praktično nema pravo na dnevni, nedeljni odmor. Dakle, razne su tu klauzule bile koje su a, same po sebi jel, ovaj, a, nezakonite. A, nisam nailazio na klauzulu da je zabranjeno u kod novinara. Dakle, u novinarstvu da je zabranjeno sindikalno udruživanje. Uh, pretpostavljam da je razlog tome da je to krivično delo. Pa ooj, niko uh, od ja poslodavaca ne želi da... Ja mislim da ti ljudi koji to kažu ne nemaju da... to ugovoru, nego, nego im je e, možda usmeno rečeno, e, pa, ali mislim da, da... Da, tako je. Ali sam nailazio na primere mm -hmm. uh, da uh, poslodavac ili um, aktivno obezhrabruje uh, osnivanje sindikata, ili ako sindikat već postoji, da čini sve što je u njegove moći da ovaj se taj sindikat transformira odnosno na neki način da sankcioniše one koji su organizovali i koji su njegovi članovi. Tako da nećete naći u ugovorima nešto jer i poslodavci znaju da je to očigledno nezakonito, to može se podnese čak i krivična prijava i podnošene su u prošlosti krivične prijave ne u medijima ali u, da. kod drugih poslodavaca ali faktički položaj jeste takav da da svakako postoji to neko gušenje sindikalnog udruživanja A šta znači to aktivno beshrabroja? Kakav je kakav je to? Dajte neki primjer. Pa to može da se ovaj realizuje jel? na na različite načine. Aktivno beshrabroja znači da aktivno radi na tome da ukoliko je najavljeno organizovanje sindikata, zove na razgovor novinare ili medicinske radnike. Ne moraju da budu novinari koji žele da se udružuju predočava uh, u različitim uh, fazama, jel, predočava ili koristi toga da se ne udružuju ili uh, određeno sankcionisanje ako se udružuju. Najčešći, najčešća taktika ovaj, tog uh, razbijanja sindikalizovanja, to postoji cela nauka o tome, ovaj, uh, jeste da se uh, direktno daju benefiti ovaj, onima koji žele da se udruže kako bi odustali od toga, ili da se u subtilnim varijantama nagovaraju sami radnici, dakle svi, ceo kolektiv, da nije potrebno udruživanje, da je to poslodavac ima otvorena vrata, da uvek može da popriča svako sa njim, da izlazi u susret i tome, tome slično. A u situacijama kada to ne, ne upali, dakle kada se osnoje sindikat, budući da po zakonu sindikat mora da obavesti poslodavca tako da postoji, da je registrovan. Onda počinju manje subtilni načini pritiska, E, najčešće se e, raspoređuju na druge poslove, e, sankcionišu u smislu sprođenja neku disciplinskog postupka, dakle zbog da. povrede radne obaveze. Da. Ovo se obaveze, sindikatu i i ne priznaje reprezentativnost? Da. E, utvrđivanje reprezentativnosti je poseban problem nezavisno od da. registracije, a ako sindikat koji se registruje želi da dokaže da je reprezentativan, on to dokazuje kod poslodavca i tu takođe postoje te na taktike izbjegavanja ili se ne odgovara na taj zahtev sindikata ili se odgovori negativno iako je, je izvesno da, da je sindikat reprezentativan. Nažalost, postupak nakon toga je prilično mukotrpan budući da onda sindikat može se žali odboru za utvrđivanje reprezentativnosti koji se obrazuje na republičkom nivou gde može da U boljim slučajima sačeka par meseci na odluku, a u onim lošim i po nekoliko godina. Tako da, na neki način, poslodavac ima dve vrste taktika. E sad, ako nijedno od njih ne upali, uvek posti treća a to je organizovanje poslodavčevog sindikata i to e, se može videti, ja sad nisam video u medijima, tj. ne znam da postoji u medijima, ali kod pa, ali poslodavaca... Ali ne postoji u medijima sindikata uopšte u ovim koji su, da kažemo, u privatnom vlasništvu ne Ta, ih mnogo. tako, tako da je, ne, tako nema je. ni kontra primjera. Da... A, tako da, da um, um, ako rešite da osnovete sindikat, morate da se suočete sa prethodnim pritiscima, pa sa nakladnim pritiscima i na kraju sa, ako mogu tako kažem, nelojalnom konkurencijom, budući da taj poslodavče sindikat po pravilu radi, ovaj, nije nezavistan, jel? i po pravilu ima poslodavci za sebe, što znači da može da privuče i relativno veliki broj članova raznim benefitima, koji nemaju veze sa radnim pravima, da. koji su jednokratni, da. ali koji samo služe da se ovaj drugi sindikat ugasi, odnosno marginalizuje, da bi se onda stvari vratile da. na staro. Ali to čemu služi sindikat i kolektivni ugovor ćemo se vratiti posle. Ja bih htjela da, da vam sad dodam na primer, još jednu stvar koja je česta dilema. Svi koji rade u medijima znaju, posebno novinari i urednici, i to će mnogi potvrditi reći koji su i karijere završili, da to nije posao u postoji radno vreme da je to jedan posao koji se radi non stop, da, to je, da je to poziv, da je to život. Sad, da li je zapravo ta osobenost novinarstva e, prednost za poslodavca kada hoće da se radi, da se, u, ono recimo Maja Sever, predsjednica Evropske federacije, učestvala na tribini na kojoj smo vi bili i ona je to nazvala rudnikom. kada, kada se hoće izbeći plaćanje preko vremenih sati. Dakle, smanji se broj ljudi u redakciji ili u nekoj rubrici i taj čovek je noćno tu, ne paća mu se preko vremeni rad, ali pod izgovorom da je novinarstvo poziv, Da. Da li je to zamka u stvari? Jeste. A, ono što je i dobro i loša, da je, tako kažem, jeste da evo, sve do ovog usvajanja novog zakona o javnom informisanju i medijima, Mi nismo imali ni jednu radno-pravnu odredbu u tom zakonu i primenjivali su se opšte odrebe zakona o radu. Um, što u praksi znači da je ogroman broj poslodavaca kršio zakon o radu, kršio odredbe o radnom vremenu, o prekovremenom radu, o plaćanju prekovremenog rada i tome slično. Ne može se, zakon je takav kakav je, ne može se prepoznati specifičnost novinarstva ako imate samo opštu normu. Tako da novinar ima pravo na ograničeno radno vreme od 40 sati nedeljno ima pravo na plaćeni prekovremeni rad od još 8 sati, ima pravo na dnevni odmor, nedeljni odmor i sve isto kao i u bilo kojoj drugoj profesiji u kojoj se primenjuje zakon o radu. Sada, nakon ovih najnovijih izmena, koje ja pozdravljam, eto, ovaj, koje su prepoznale jedan deo specifičnosti, uređenje radnog vremena može da bude drugačije i novinari su po prvi put dobili A, definiciju a, pripravnosti, ograničenje pripravnosti i a, zapravo plaćanje pripravnosti za rad. A, pripravnost je a, vreme koje provedete spremni da se odazovete na poziv poslodavca da se uključite u proces rada. Dakle, u slučaju novinara, kada vas poslodavac pozove, odnosno urednik, a idete da pokrivate neku priču ili da radite već ono što, što ste dobili kao radni zadatak. To do sada nije bilo definisano u novinarskoj profesiji i samim tim, imajući vidu da je u zakonu rado jako loše, ovaj, to vrlo, vrlo nepotpuno regulisano, Bilo je podložno zloupotreba. Sada, čini mi se, više nije toliko, odnosno nije u toj meri i čini mi se da te norme služe istovremeno i zaposlenom, ali i poslodavcu. Dakle, poslodavac sada može usmenim nalogom dan ranije da promeni radno vreme novinaru, a da to bude zakonito i može da ga stavi u stanje pripravnosti, da ga aktivira u bilo kom trenutku i da to takođe bude zakonito. Što čini mi se pokriva dve osnovne sporne situacije koje smo do sada imali. Da, da, da novinar nema radno vreme, dakle on mora da ima radno vreme i ono mora da se nekako izmeri, jel, ovaj, bez obzira na to u kom je režimu rada. Dakle, sada ima mogućnost da osim redovnog radnog vremena, preko vremenog rada, bude i u pripravnosti i da pokrije ovaj, neku ves, neki događaj, šta god da je, da je ovaj potrebno u trenutku, praktično istog trenutka da se aktivira. I i uh, urednici odnosno poslodavci imaju mogućnost da menjaju radno vreme dan unapred. Do sada koliko god to bilo čudno novinarima koji ovo ovaj slušaju uh, je rok bio pet dana. Dakle poslodavac je da, pet dana da, ranije da. Da. morao da uh, odredi raspored radnog vremena što se verujem nikada nije dešavalo, odnosno da su svi imali manje više mogućnost da Po hitnom, po hitnom postupku promene ovaj svoje, svoje radno vreme. E sada je na neki način to zakonjeno i to prepoznaje tu fleksibilnost rada. Međutim, sa druge strane je uvedeno još nešto što je jako važno za radno vreme novinara, Um, ako se dešavaju protesti, neki važan događaj ili skup, ja to nešto što se iznena da desi, svaki novinar će želeti to da pokrije. Ali tako? Mm. To je nekako u, u toj ovaj, profesiji da ovaj, ne želi da se pozove na svoja radna prava da ovaj uh, izostane iz nečega što je dobra priča, al da. tako. Uh, međutim ako vas neko zove, ne neko nego urednik, poslodavac vas zove za nešto što ne smatrate nekakvim izazovom, vi više ne morate da se odazovete van radnog vremena. Dakle, uvedeno je prvi put u radno zakonodavstvo kroz ovaj zakon pravo na isključenje, tako zvano, koje podrazumeva da ne morate da odgovarate na komunikaciju poslodavca van radnog vremena. Dakle, kada ne radite i kada niste raspoloživi... Imam pravo da isključujem mobilne. Imate pravo da isključite mobilni a, i da se ne javljate, uključujući naravno i razne oblike plaćenog odsustva, godišnji odmor da. i itd. A jelim imam dioosti. pravo, a imam zaštitu da ne mogu biti diskriminisana po osnovu korišćenja tako tog instituta? Tako Postoji, postoji o, direktna odredba da ne može da trpi štetne posledice o, o, ovaj zbog odbijanja o, u vreme koje nije njegovo radno vreme. Naravno, e, i dalje postoji mogućnost urednika da on promeni vaše radno vreme ako smatra da je to baš nešto što je važno. Ali u tom slučaju ne važi pravo na isključenje, ali se to računa u vaše radno vreme ili u prekovremeni rad, ako ste već ispunili onu kvotu radnog vremena e, nedeljno, tako da ćete biti svakako ovaj, za to plaćeni. I mora da se računa svaki radni sat, jer ovaj novinar radi kao i svi ostali ovaj radnici kao svi ostali zaposleni radi ovaj po plaćen je po radnom satu i ovaj ako je uredniku potreban u tom trenutku to znači da on to mora i da da plati. Dakle pravo na isključenje koje inače poznaje dosta zemalja, Francuska je prva uvela, ali sada već veliki broj desetak zemalja Evrope ovaj, poznaje razna ta ograničenja i se inače nalazi u, zakonu o radu, ali eto mi pošto sve radimo naopako, prvi put smo ga prepoznali ovaj, u ovom zakonu i prvi put važi, prvi put je uvedeno za novinar, ali čini mi se da je to dobra stvar jer je novinarima zapravo to i možda najviše potrebno ovaj, računajući sve, sve delatnosti. A, a da li se sve to sada, a, kad pominjete i te izmene koje su, do, dovode do nekog bolje kvaliteta rada, a, polo, odnosno radnih uslova, da li se odnose i na honorarce, na ljude koji su angažovani po ugovorima? Zato što... A, Medijske organizacije, ove naše najveće u Srbiji, su u poslednjih nekoliko istraživanja svojih za primetile e, neverovatan trend da meni to zaista isto deluje mnogo, ali ispada da tako jeste, A ako tri organizacije to potvrđuju, da praktično dve trećine ljudi u nekoj vrsti prekarnog položaja, da većina mora da radi više poslova zbog toga i da, evo, da recimo 70% prima zarade niže od republičkog proseka, ali to je vrlo verovatno i u, u posljedica te prirode takvog položaja fleksibilnog unutar medija. Da, tako je. Evo ja obično kažem da su novinari dvostruku ugroženi. Da. Jedno je ova specifičnost profesije o kojoj smo nešto rekli, a drugo je opšti trend u radnom zakonodavstvu. A opšti trend u radnom zakonodavstvu jeste da se vrlo agresivno forsiraju ti fleksibilni oblici rada i mi smo od praktično neka tri oblika rada pre, ne znam, 30 godina sad došli do toga da ih ima ni manje ni više nego 16. Ovaj, I u tom smislu novinari na neki način dele sudbinu svih profesija. Postoje profesije u kojima su ti takozvani prekarni oblici rada, to najpre odnosi na rad van radnog odnosa, dominantni i novinarstvo je nažalost jedna od tih profesija. udeo tih fleksibilnih oblika, atipičnih oblika rada neprestano raste. Mi smo od tipa 1% manje od 1% 89 preko pa i tokom 90-ih preko recimo manje od 10% pre 15. godina, na nivou 5-6%, sada došli da je njihov ukupni udeo u svim delatnostima, dakle na nivou kompletne zaposlenosti, skoro 30%. Znajući da A, a veliki broj a, odnosno najveći broj ljudi u državnoj upravi, a lokalnoj samoupravi u, u u državnim ustanovama radi u radnom odnosu i kada gledamo samo privatni ovaj sektor izdvojimo ispada da u, u, ispada, privatno. da, u privatnom je, zapravo je većina nije većina, ali da u mnogim profesijama a, radni odnos ustupa mesto ovim drugim oblicima i da oni prelaze preko 40%, čini mi se, u mnogim... Ali u novinarstvu, u, mediji, u medijima izgleda e, većina, većina, ja. jel? U određenim poslovima, recimo u građevinarstvu, je preko 80% i evo mediji su tu, nažalost, na možda drugom, trećem mestu uh, posle tih nekih specifičnih profesija. Uh, sa tim visokim procentima. Evo, ja nisam ovaj, upoznat, ali ako kažete da je oko 70%, verujem da, da je otprilike toliko. Uh, tako da... A, uh, to je, rekao dve trećine. Da, da pa verujem da je ovaj, u, u mnogim profesijama iznenađujući su, su ti oblici prešli polovina i postali dominantnija, a budući da su novinari jedna od prvih profesija u kojima se počele da se primenjuju i zakoniti i nezakoniti oblici fleksibilnog rada, a ovaj, verujem da, da je to već ovaj, dosta uznapredovalo. E sad, šta je zapravo vaše pitanje? Zašto se oni primenjuju? Sve ovo o čemu pričamo, sva ova prava, se odnose na radni odnos. Ljudi koji rade van radnog odnosa, u raznim ovim oblicima. Dakle, da li je to ugovor o delu, o autorskom delu, o privremenim, povremenim poslovima, da li pripadaju samozaposlenima kao preduzetnici ili lažno samozaposlenima. To ćete ovaj, objasniti šta je lažno. Objasniti naravno, ali dakle sve te kategorije su, ili bez ugovora, ja moram da kažem da je rad bez pravnog osnova, što zovemo rad na crno ili faktički rad, prisutan i u novinarstvu, dakle dešava se da radi bez pravnog osnova, naravno manji u ovim razvijenim velikim medijskim kućama, ali u nekim malim na medijima na lokalu se dešava i, i to. A, dakle, svi ti ljudi se nalaze u veoma nezavidnom položaju, budući da je zakon o radu jako restriktivan i da on njima ne pruža gotovo nikakvu radnopravnu zaštitu i između ostalog nemaju pravo ni na ovaj, bilo šta od ovoga o čemu smo do sada pričali. Dobro, imaju li pravo na odmor bolovanje? Ne. <laughs> dakle, zavisi od uh, samog ugovora, njihov konkretan položaj, zavisi od samog ugovora, ali ako gledamo najčešće ugovore, dakle ugovor o autorskom delu ili ugovor o delu, ugovor o obavljanju privrednih i povrednih poslova, a uh, ti ljudi nemaju uh, ni jedno pravo koje je regulisano zakonom o radu, uh, i samim tim, evo ja ću pomenuti, nemaju pravo na uh, minimalnu zaradu, dakle Oni koliko ugovore tu neku naknadu, toliko se plaća. Imaju pravo na uplatu doprinosa, ali u nekom ograničenom smislu, pa samim tim nemaju, recimo, pravo na bolovanje. Imaju zdravstveno osiguranje, ali nemaju pravo na bolovanje. Nemaju pravo na plaćeni godišnji odmor ili bilo koji drugi oblik plaćenog odsustva. Nemaju pravo na sindikalno udruživanje, na kolektivno pregovaranje, na štrajk. E, dakle nemaju ni iz drugih drugih prava koje ovaj su o, možda manje poznata, ali takođe važna e, kada reč o, o radnom vremenu nemaju pravo na ograničeno radno vreme. E, zašto se to dešava? E, zato što su ti oblici e, rada pre svega napravljeni, zamišljeni, oni ne postoje samo u Srbiji, postoji u drugim zemljama, ali oni su zamišljeni kao kratkoročno angažovanje na poslovima gde radno vreme nije bitno. Dakle, kod ugovora o delu vam je bitno šta isporučite da. kao rezultat, a koliko ćete vremena provesti, to nije nije važno. Međutim, kod nas postoji aktivna, ne sada, decenijama, ja bih rekao, postoji aktivna zloupotreba tih ugovora, tako da mnogi ljudi koji se nalaze na tim ugovorima zapravo rade iste stvari kao da su u radnom odnosu i obično kažem da oni imaju obaveze i odgovornosti kao da su u radnom odnosu, ali ne ostvaraju ni jedno pravo iz radnog odnosa i to čini njihov položaj veoma ranjevim. Ne samo u odnosu na ostvarivanje prava, nego i na zaštitu. Oni ne mogu da pokrenu radni spor, recimo. Oni samo mogu da tuži za nakljenu štete, a i tu je šansa veoma mala na sudu, da, da će na sudu ostvariti svoje pravo. Oni nemaju pravo a, u slučaju ali nemaju pravo na otpremninu, na otkazni rok, ne postoje otkazni razlozi, ne postoje otkazni postupak. Dakle, poslodavac može da otkaže taj ugovor u bilo kom trenutku iz bilo kog razloga. Što? naravno čini njihov položaj veoma ranjivim i onda oni mogu da pristanu i na različite uh, ustupke, ako mogu tako da kažem poslodavcu, odnosno na različite stvari koje se odnose na uslove rada na koje inače ne bi pristali. Da, samo možda treba da kažemo da kad ljudi budu slušali pa neko se prepozna, neko se ne prepozna koji je u toj vrsti odnosa, da je mala razlika, vrlo verovatno postoji tamo gde uh, postoje organizovani sindikati koji su u ispregovaranom kolektivnom ugovoru ubacili i to da to mora da se odnosi, da, da, da privili ono što su i ovaj, izdejstvovali kao uh, dogovor, da mora da se odnosi na honorarice. Yes. I to možda yes. samo u javnim servisima ima A... i tako negde u većim. Ukoliko ovaj... je nešto ispregovarano, zanimljivo je da to pitanje nije rešeno zakonom o radu, da li kolektivni ugovor uopšte može da se odnosi na da. ovaj ljude van radnog odnosa, ali u praksi se nije dešavalo da se to sporava. Dakle, ako je nešto ispregovarano da se neko pravo odnosi na njih, to pravo će se primenjivati i na njih. Dakle, tu to je jedna, ako kažem, za zajedno, jedan od Da da da, ali to je jedan od uh, faktora koji ukazuje na važnost ko postojanja sindikata i kolektivnog ugovora. Dakle, na neki način mogu da se uh, pokriju određenim pravima ne svima, ali određenim pravima i ljudi koji su van radnog odnosa. Nažalost neka druga prava oni ne mogu da ostvare. Dakle, oni svakako ne mogu da ostvare ni jedno kolektivno pravo, ne mogu da budu član tog sindikata, ne mogu da štrajkuju, jer je ovaj zakon o štrajku ne da tu izričit. Da, ne je. mogu opet da tuže, ne postoje otkazni razlozi i da. dalje, ne postoje otkazni rok. Dakle, neke, stva, neke stvari se ne mogu ispraviti kolektivno. Ali kada je reč o plaćanju, recimo, preko vremenog rada, o ograničenju radnog vremena, plaćenom odsustvu, e tako, i tako tako nekim stajda. da tako je tako tako ne nekim koje su dosta važna je ovaj jer su imaju taj novčani ekvivalente jel, na kraju na kraju meseca a e, onda sindikat može da da ovaj relativno uspešno ajde tako kažem ovaj utiče na poslodavce da to postane deo kolektivnog kuk. A šta je to što ste rekli da je nezakonit oblik rada? Odnosno, ako bi ste hteli da sad, što na neki način jeste cilj ovog našeg razgovora, da razbijemo neke zablude, ali ako bi hteli da upozorite novinare, pred vama se može naći određen oblik ugovora koji nije zakonit, mm -hmm. šta, šta je to što biste vi izdvojili kao upozorenje? Da, pa u cele toj i paleti ugovora, ovaj koji se mogu naći pred novinarom, teško je izdvojiti sad uh, da. Uh, pojedinačne. Da, da, sve što pa da napomenem. Ja. Uh, da, ali i zbog činjenice da uh, širina slobode ugovaranja uh, koja je na strani poslodavca, mnogi stvari čini zapravo zakonitim. Dakle, uh, ono što uh, našta treba da se obrati pažnja i što je prvo na šta bi ja, bi, odnosno o čemu bih posavetao novinare i medijski radnike generalno, e, jeste da e, obrate pažnju na to da li je to pravi ugovor koji oni potpisuju, da li je dobra vrsta ugovora. Zašto to kažem? E, rekao sam da ugovor o delu, privremeni i povremeni poslovima, o autorskom delu, kao najčešći oblici ugovaranja, van radnog odnosa, su o, ograničeni. Ugovor o primjenim posle poslijem može traje 120 radnih dana u toku jedne kalendarske godine, znači oko šest meseci. E, mi imamo uporno situacije da ljudi rade na ovaj, tim ugovorima po nekoliko godina. Znači, da ne kažem čak i više od deset godina, ali po četiri, pet, šest godina smo imali nebrojeno slučajeva. E, sa druge strane, e, ugovor o delu je uh e, e, ugovor e, rezultat takozvani u, u pravu odnosno tu je važno samo šta isporočite na kraju ne možete ugovorom o delu da ugovorite radno vreme nekome e, ne možete da ugovorite e, radne obaveze na dnevnom nivou znači ako imate ugovor o delu a imate obavezu da dolazite svakog dana u redakciju na primjer od ne znam 8 do 16 časova da primate radne zadatke na dnevnom nivou to više nije ugovor o delu vi ste ga potpisali kao ugovor o delu ali to više nije ugovor o delu pa da šta je onda to to je u, u, ugovor o radnom odnosu odnosno ugovor o radu vi se nalazite u faktički u radnom odnosu i postoji jedna dobra stvar um, u, u u našoj sudskoj praksi ona nije nova ona je izgrađena decenijama unazad e i tu naša sudska praksa je zaista u rangu evropske i rekao bih svetske kada je reč o zaštiti. Naravno sudski postupak nije efikasan, a ali možemo da da ovaj govorimo o tome da postoji, postoji zaštita. Dakle, ako neko smatra da se nalazi u odnosu koji ima sve odlike radnog odnosa, a potpisao je ugovor o preвремени poslovima ili ugovor o delu, a može od suda da traži da sud utvrdi da se on nalazi u radnom odnosu na neodređeno vreme. Uh i sud će utvrditi da postoji radni odnos te S nekim veštačenjem. pa evo ovako, dakle vrlo praktično ono što sam pomenuo. Ako vama poslodavac daje ovaj radne naloge na dnevnoj bazi. Ako vaš angažman traje neko duže vreme, znači u slučaju primjeni povrani postao duže od tih 120 radnih dana, a u slučaju ugovora o delu ne postoji neko ograničenje, ali je sasvim jasno da ako traje više od 6 meseci, godinu dana, pa i nekoliko godina koliko se najčešće ljudi nalaze u tom odnosu, da tu nešto nije u redu. Ja ne bih ulazio u... Znači, su tu konstatuje kontinuiranu potrebu za radom. To se tako zove. U slučaju kontinuirane potrebe za radom, sud kaže, aha, ali poslodavac ovog, ovo lice angažuje konstantno on sve vreme obavlja ovaj određene poslove. Um, ti poslovi spadaju u osnovnu delatnost poslodavca. Dakle, ako je pitanju medijska kuća, to je ili novinar ili neko od tehničkog osoblja i samim tim postoji kontinuirana potreba, se ovaj čovek nalazi na tom mestu gde se nalazi da obavlja te poslove koje obavlja, samim tim on se nalazi u radnom odnosu jer su svi ovi ugovori predviđeni za neke kratkoročne poslove koji se pojave kod poslodavca s vremena na vreme ili se pojave samo jednom pa traju neko određeno vreme. U svakom slučaju kada postoji znači, posao koji se obavlja duže vreme onda onda se ovaj javlja ta na potreba i tu sud uopšte ne gleda šta su poslodavac i radnik potpisali, dakle koja je to vrsta ugovora, nego gleda šta se faktički dešava. Ako vi dolazite svakog dana na posao, primate radne zadatke, ako ovaj radite ono što je osnovna delatnost poslodavca ako to traje duže vreme onda se vi faktički nalazite u odnosu koji simulira radni odnos a ugovor koji ste potpisali samo služi da se zamaskira to postojanje radnog odnosa i onda sud kaže aha taj ugovor je nevažeći To je fiktivni pravni posao, a zapravo se dešava jedan drugi pravni posao koji se zove radni odnos. I onda dosudi da ste vi u radnom odnosu na neodređeno vreme i u raznim delatnostima, ne pričamo sad o novinarju, ali u raznim delatnostima su radnici imali dosta uspeha kada su dokazivali to na sudu. Moraju da budu spremni na ovaj više vi, da prvo na dugo trajanje postupka a drugo na više posledica pošto je svaša šansa da će poslodavac onda ili da ovaj da trpe neke posledice zbog toga ili jednostavno da raskine taj ugovor ali ako su uporni, ako dokažu da su oni nalazili u radnom odnosu kod poslodavca, moći će traži naknadu štete za svo to vreme koje su proveli u sporu, a da nisu proveli na radu kod Jeste, poslodavca. Jeste, ali eto, to je recimo jedan od čestih razloga zašto se novinari ne odlučuju na to da tuže poslodavca, zato što Ako očekuju naknadu štete od tog poslodavca, što i jeste neki razlog, kako bih rekla, i zadovoljenje neke nepravde je i to da se poslodavac navede na to, e, postoji uverenje da oni za to vreme, dok traje spor, ne mogu ništa drugo da radi. Pa, to nije tačno, ne, to, da to, to nije tačno. Prvo, ja znam za puno primjera da su uh, zaposleni tužili poslodavci i nastavili potpuno normalno da rade na tim poslovima. Ovaj, dakle, nije to pravilo da će poslodavac otpustiti zaposlenog. Drugo, pa i kada otpusti... A ja A, a, ako ga otpusti ovaj poslodavac, vrlo je indikativno pod kojim okolnostima se to desilo. Pošto su oni već tužili poslodavca, oni mogu da dodaju u svoj tužbeni zahtov i nezakonit otkaz i u tom slučaju inspektor rada, ako ga obaveste, može da ih vrati na posao do okončanja radnog spora, čime se njihov položaj značajno poboljšava. Inspektor rada to neće uraditi uvek, ali ako postoji očigledno nešto, ajde da tako kažem, sumnjivo u celom otkazu, odnosno otkaznom postupku, to ovaj će, će rezultirati time da se oni vrate na rad. Ako rade van radnog odnosa, pa im poslodavac raskine taj uh, ugovor, oni nažalost nemaju tu vrstu, vrstu zaštite uh, i na taj način jesu prepušteni tome da nađu neki drugi posao, ali to ne znači da ne mogu ništa da rade, nego će raditi da, ja, ja, o, onako kako, kako se, ovaj snađu na... Pitamo se nezakonite otkaze koji su dobijali, znači ako se odluči da... Slučaju nezakonitog nevira, otkaza, no. ugovora o radu, uh, zaposleni ima ja bih rekao, još uvek široku paletu prava da tuži za nezakonit otkaz e, i da istovremeno traže od inspektora rada da ga vrati na, na posao. Ako inspektor rada vidi da tu postoji bilo šta što je sumnjivo u postupanju poslodavca, on će zaista i vratiti, recimo, negde u na opštem nivou svih zaposlenih ovaj, u nekih 50 do 60% slučajeva se vraća. se vraća do okončanja radnog spora, što jeste prilično ovako jedan visok, visok ovaj procenat. I nema posljedica. Čak i da izgubi radni spor, onda će mu prestati radni odnos, ali će do tada raditi kod poslodavca po odluci inspektora rada potpuno normalno. Onaj ko želi normalno. da radi u toj atmosferi je vrlo... To se uvek postavlja kao pitanje, da, da li će poslodavac na neki drugi način uticati da sam zaposleni poželi da više ne radi da. tu dok, dok traje taj spor, ali to ostavlja jednu ja bih rekao a, a, manevarski prostor jel taktički prostor da zaposleni potraži drugi posao i da ovaj recimo narednih mesec dva ili tri, pronađe nešto drugo i da onda sam ode ovaj, od poslodavca, to ovaj ništa ne menja u odnosu na, na njegov ovaj tužbeni zahtev. Menjaće naravno u odnosu na, na visinu naknade štete, jer ako zarađuje kod drugog poslodavca, onda je šteta manja, ali u odnosu na sam tužbeni zahtev ne menja ništa. A šta je to lažna samozaposlenost u medijima? A, lažna samozaposlenost je e, institut koji je nastao još, e, ja ga znam, poreklom iz engleske, recimo, ovaj, relativno davno, možda pre 50-ak i više čak godina, a kod nas u Srbiji se prvi put pojavio baš među novinarima. Uh -huh. a, e, u to vreme, dakle, to je vreme pre, recimo, možda čak, skoro 20 godina, nije bilo razvijene IT industrije, nije bilo freelancera, nije bilo drugih profesija koje su pogodne za ovu vrstu zloupotrebe, tako da su novinari zapravo prvi otkrili ovaj lažnu samozaposlenost, ako mogu tako ironično da kažem. Lažna samozaposlenost se sastoji u sledećem. Poslodavac koji želi da angažuje neko lice, umesto da ga zaposli, on traži od tog lica da ono otvori preduzetničku radnju. A, preduzetniška radnja znači da je lice samo da je samo sebi poslodavac, ako mogu tako da kažem. I samo je, nažalost, vrlo loše regulisana našim radnim pravom, odnosno u zakonu o radu ne postoji ni jedna odredba o samo zaposlenima, a u zakonu o privrednim društvima postoji neke odredbe koje nisu radno pravne prirede, nego su privredno pravne, dakle kako oni obavljaju svoju delatnost. I a, zbog toga se oni ovaj oni predstavljaju vrlo ovaj ranjivu kategoriju zaposlenosti vrlo laku metu al za za takozvanu lažno samozaposlenost. E sad kada poslodavac a, traži od a, a, tog lica novinara, da kažemo, da otvori predazetničku radnju, on sa njim ne a, zaključuje ugovor o radu, nego zaključuje ugovor o poslovnoj saradnji. Taj ugovor o poslovnoj saradnji podrazumeva da tu postoje dva privredna subjekta. Dakle, i preduzetnik i poslodavac su privredni subjekti. Ne postoje poslodavac i zaposleni. Samim tim, taj preduzetnik ne može da ostvari ni jedno pravo koje je garantovano zakonom o radu. Kažem, zakon o radu ne prepoznaje samo zaposlena lica. Ali još važnije time poslodavac prebacuje na preduzetnika, na novinara koji je otvorio tu preduzetničku radnju, sve moguće terete. Dakle, i rizik poslovanja, jer on sa tim preduzetnikom će raditi onda kada ima posla. Kada nema posla, neće ga angažovati. Ne uplaćuje mu poslodavac, jel, odnosno ta medijska kuća, zaradu, nego uplaćuje tu neku naknadu koja je ovaj ugovorena, a koja podrazumeva da onda preduzetnik sam plaća i porez i e, doprinose, što e, često znači da vrlo malo novca ostaje samom preduzetniku, jer su ugovorene naknade obično dosta niže od onoga što bi, što bi bila ugovorena zarada i kad date sve ono što vam država potražuje, onda ostanete na nivoima zarade, odnosno na nivou novca koji je ispod čak minimalne zarade. Tu nema radnog vremena, ne ostvaruju se nikakva prava, nema sindikalnog udruživanja, nema štrajka, ne odnosi se na njih kolektivni ugovor nikada, dakle ne može da se odnosi po prirodi stvari i ne mogu da ostvare ni jedno od prava koje inače imaju. E, to je generalno položaj preduzetnika. E sad, šta je lažni preduzetnik, odnosno lažno samozaposleno lice? E, to je lice koje je zaključilo taj ugovor o poslovnoj saradnji, nekad se zove poslovno-tehničkoj saradnji, zavisi kakav modalitet ovaj upotrebe, e, ali redovno dolazi na posao, ima radno vreme, prima naloge od poslodavca koji su na dnevnom, nedeljnom, mesečnom nivou. Postoji taj odnos, to su pravo zove u radnom pravu, odnos subordinacije, što znači da poslodavac može da ga nagradi, može da ga sankcioniše, može da ga angažuje da radi u bilo kom trenutku, na bilo kojim poslovima, da obavlja poslove koji su opet u osnovnoj delatnosti poslodavca, dakle ili se bavi novinarskim poslom ili je uh, tehničar, jel, neko od tehničkog osoblja, medijskih radnika. Uh, I šta je sa tu lažno? Dakle, između poslodavca i tog preduzetnika takozvanog se stvari identičan odnos kao između poslodavca i zaposlenog. Zbog toga se zove lažna samozaposlenost. Taj odnos ne postoji ako imate pravi ugovor o poslovnoj saradnji. Ako imate pravi ugovor o poslovnoj saradnji, imate nezavisnog jednog preduzetnika, preduzimača, koji primi na sebe radni zadatak i ostvaruje ga svojim sredstvima, onda da. kada želi, onako kako je ugovoreno, naravno uvek postoje rokovi, ali onako kako je ugovoreno, gde nema radno vreme, možda ima specifično vreme kada mora da bude angažovan, ako je takva priroda posla, ali generalno radnog vremena nema. Nema tog odnosa subordinacija, nje vrlo labav, jer preduzetnik sam sam odlučuje kako će da obavi taj posao. Dakle, nema, ne prima uputstva od, od ovaj poslodavca. Ako to nije slučaj, ako neko sa vama zaključuje ovaj ugor o poslovnoj saradnji, a onda vam daje detaljne instrukcije, rokove, u, dolazite u radno vreme, radite s, u radnom prostoru sa sredstvima poslodavca, koristite njegove kontakte i sve ostalo, opremu, dakle sve. A onda se radi o lažnoj samozaposlenosti. Onda vi imate položaj koji odgovara položaju zaposlenog, a kad su zapravo u ste obaveze a nekad su u u prava. Tako je, a zapravo ste u očima zakona preduzetnik. Da. A šta ja mogu da uradim da se meni to ne dogodi? U praksi, zašto ljudi prelaze na tu vrstu radnog odnosa? A pa najčešće su prelazili zato što nisu imali izbora. Dakle, čak se dešavalo da neko ko je u radnom odnosu da ovaj, sporazumno se raskine ugovor o radu i da onda istovremeno pređe na taj ugovor. Pretpostavljam zbog pritiska poslodavca koji je rekao u nekom trenutku ja ne mogu više da izdržim to opterećenje radnog odnosa, ta davanja, možemo da pređemo na ovu varijantu ili ću te otpustiti. Onog trenutka kada Uh, pristanete znači prva greška je kada pristajete na znači. jer da bi me otpustio mora da ima razlog da me otpušta sve ovo što sam ja je dobro ceo uvek kad prelazite iz radnog odnosa u neki drugi oblik rada uh, to je loše po vas uh -huh znači uvek treba dobro da razmislite šta tu zapravo dobijate jer postoje situacije u kojima naročito u novinarskoj profesiji ljudi žele više samostalnosti žele više fleksibilnosti imaju dobar odnos sa urednikom i poslodavcem e, to je stvar dogovora, je tako? i onda čine uslugu i sebi i, i poslodavcu time što prelaze u neke, znači ne morate uvek da bude nešto loš da. ali ako niste vi inicirali to, ako nemate potrebu za tim, ako se a, dobro osjećate u tom radnom odnosu u kom se nalazite, onda treba dobro da razmislite da li želite to ili ćete da neki način probate da kažete pa dobro, ali ne možete da otpustite tako lako. Ajde da vidimo šta ovaj možemo da ispregovoramo, možda neke drugačije uslove rada, ali da ne prelazimo na samozapošljavanje. A, preduzetnik je u vrlo lošem položaju jer on praktično sam sebe finansira a uh, kada imate uh, pravog predozetnika ili ono što ste uh, ovaj što se nekada zvalo honorarci pa freelanceri i tako dalje uh, kada imate tako neku freelancera koji otvori predozetničku radnju mnogi to rade ovaj iz različitih uh, razloga i poreskog opterećenje recimo ovaj manje nego u drugim oblicima i to slično on može da radi za više poslodavaca I on je slobodan do da bira za da. koga će raditi. I a, može da na bilo koji način rasporedi svoje obaveze. Ako imate lažnog preduzetnika, on je zarobljen i dalje kod jednog poslodavca. Vi nemate vremene da radite za još nekoga, pa ako vam ovaj plaća 40.000 ovaj, mesečno, da radite za tri takva poslodavca, pa ste zadovoljni jer imate više para. Ne, vi ste ovde zarobljeni u radnom vremenu, u radnim zadacima, A, e, dakle, dobijate isto ono što biste dobili da ste u radnom odnosu kada reč o obavezama, ali dobijate značajno manje para i na vama je sav teret, jer ako vi ne uplatite poreze i doprinose, ići će vam prekašena prijava od strane inspekcije, odnosno države, e, idu vam kamate na to i nikada se neće poslodavac tu smatrati odgovorni. Uvek ste vi odgovorni, jer je to vaša preduzetnička radnja i vaša je obaveza da sve obaveze izmirujete. Ljudi neka nisu ni svesni u šta ulaze. Da. Dakle, sa novinarima nisam pričao o tome, ali sa nekim drugim, ovaj radnicima u drugim delatnostima sam pričao, oni nisu sve ko, pa šta, ali ta preduzetnička radnja, ona zaista za jedan dan može da se otvori neko što ništa, tipa 100 dinara da se otvori preduzetnička radnja. Ali nakon toga nisu svesni u koje sve obaveze ulaze prema državi. I a, tek posle par meseci kada im stigne od porezke uprave da imaju dug, ne znam, 600.000 dinara na ime neplaćenih da. poreza i doprinosa za godinu dana, recimo, ovaj, ili pola godine, oni shvate, aha, pa tu idu kamate, pa pod pretnjom iz prinudnog izvršenja, pa Ovaj, ako vam pređene određeni nivo, onda to i krivično delo, pa može Poreska uprava pokrenuti i krivični postupak protiv vas. Dakle, nisu svesni šta sve to podrazumeva a, i ta sloboda a, ima nekako svoju cenu. E, i preduzetnici to naravno rešavaju time što imaju više klijenata istovremeno, to je suština preduzetništva, a onaj ko ima samo jednog, i radi zapravo za jednog poslodavca, on je lažno samozaposlen, da, da. je lažni preduzetnik i to je... A šta vi mislite, što je to ušlo, ta inovacija kroz medije, zašto su mediji bili tako pogodni? A, bili su pogodni zbog uh, same prirode uh, ovaj posla. Dakle, vi ste imali i, uh, ja sam slušao od starijih novinara, sada već dosta starijih, uh, 70-ih, 80-ih godina, ste imali te takozvane honorarce O, to nije isto što je preduzetnička radnja, ali ste imali ono što mi danas zovemo freelancere. O, moj kolega koji se isto bavi radnim pravom i pravima medijskih radnika, profesor Bojan Urdarević, uvek kada se pominju freelanceri, on kaže čekajte, ovi novi freelanceri, to je IT, programeri i ostalo, ali mi imamo stare freelancere, to su novinari slobodni umetnici i nekoliko tih profesija koje su i pre 50 godina postojale i a, koje su same po sebi bile dobre. Mnogi a, novinari a, kažu stariji da su ulazili u u profesiju kao honorarci tako su se zvali ne zato što su morali nego zato što su želeli da osete tu slobodu da rade istražuju ono što oni žele pa da prodaju te priče ne. drugima imali ste gomilu fotografa recimo koji su koji su radili za više tih agencija medijskih kuća istovremeno i tako dalje to je dobilo taj svoj ako mogu tako kažem izopačeni ovaj oblik u tome da smo mi uvezli iz ove Evrope taj tu lažnu samozaposlenost jer je bilo u novinarskoj profesiji veoma jednostavno reći pa da, ali znate Dragana radi jednu priču nedeljno, ona meni dostavi ovaj tu priču, ja sa njom imam ugovor za tu priču, zašto ona ne bi potpisala autorski ugovor recimo za to što ona radi, što bi ona morala bude zaposlena. I to donekle ima pokrići. Kada ideja lažne samozaposlenosti dolazi ovde, onda se prepoznaje to kao nešto što je još pogodnije za poslodavca. Jer se potpuno rizik poslovanja prebacuje na ovaj tog zaposlenog, na tog lažnog preduzetnika. Poslodavac sa njim ugovara neku bruto cifru koju mu daje, nema minimuma, Dakle, ako on pristane da radi za, ne znam, 200 evra mesečno, da. uplaćevaće mu se 200 evra mesečno. To što on duguje državi e, za minimum poreza i doprinosa više od 200 evra, to je njegov problem. Evo. Kada nema posla, ja ga neće angažovati i ne plaće mu ništa. Dakle, to su da. te prednosti. Vidi se u tome, e, to je vrlo privlačan oblik za poslodavca, naročito ako nije regulisan. I u Evropi dosta dugo nije bio regulisan. Onda pre deseta godina kreće ekspanzija ovaj, borbe protiv lažne samozaposlenosti i danas je gotovo nemoguće lažno samozaposliti ovaj, nekog u Evropi. Mi smo protiv lažne samozaposlenosti uveli onaj porezki test a, preduzetnika, ali nikada nismo uveli radnopravni test. Međunarodna organizacija rade ima radnopravni test da vidi a, da se vidi a, da li je neko zaista Da. preduzetnik ili je on zaposleni koji je zamaskiran u preduzetnika, a radi zapravo za poslodavci. Tu su upravo ove stvari koje sam nabrojao. Da li dolazi u kancelariju, upotrebljava sredstva, dobija da. radne zadatke, postoji taj odnos subordinacije, nagrađivanje, sankcionisanje. To, znači, ceo taj ovaj, kako kažem, paket da. okolnosti se gleda. E, i, e, ako... To bi, na primjer, radila inspekcija rada, taj test po pozivu ili šta? Inspekcija rada ili sud. Da. Dakle, e, svakako ovaj, prema, u našem sistemu trenutno takve činjenice može da utvrdi samo sud. U mnogim drugim sistema je inspektor rada ovlašćen da, da ovaj e, to ispituje. To je, dakle, jedan sistemski nedostatak na opštem nivou ali to može vrlo lako biti ispravljeno, ali ni zaštita suda nije loša, jer je ona isto relativno efikasna. Dakle, sud utvrđuje, isto kao što smo pričali za privreme povrene poslova, tako i ovde utvrđuje da se lice nalazi u radnom odnosu. Nažalost, u našoj sudskoj praksi nema takvih primjera. Za razliku od privreme povrene poslova, ugovora o delu gde su ljudi dosta tužili, Ovde nema takvih primjera i to je opet indikativno jer se lažna samozaposlenost uglavnom pojavljuje u novinarstvu. Sada i u nekim drugim ovim freelancerskim profesijama, ali uglavnom u novinarstvu. I baš je indikativno kako novinari nemaju taj, ovaj, da kažem, tu potrebu da utvrde da li su oni zaista u radnom odnosu, za razliku od mnogih drugih profesija gde su ljudi Je u jednom trenutku, pošto je to vrlo naraslo, ako je u jednom trenutku i je masovno tužili ovaj, za, za utvrđivanje da li se nalaze u radnom odnosu. E, u novinarstvu to nismo videli i za lažnu samozaposlenost jednostavno nema prakse, ali... Znači, onaj ko je sada u toj poziciji, on ima pravo da tuži da se utvrdi da li je tako je da. se utvrdi da li je u radnom znači. da. li se nalazi u radnom odnosu odnosno da li odnos sa poslodavcem je tako bez obzira što je on taj koji je pristao na to na da bez mene... obzira na to što je pristao jer a, se smatra da ovaj a, on pristaje pod jednim uslovima odnosno na jedne uslove u se faktički dešava tu da. neki drugi odnos a čak i da su ti uslovi ugovoreni onda su oni nezakoniti, jer ne može da se ovaj postavi poslodavac tako da ugovori uslove koji su uh, se odnose na radni odnos, a da kaže, ali i to ipak nije radni odnos, to je preduzetnik uh, i tu to, to je postoji privredno pravni odnos. A šta je freelancer u odnosu na to? U radnopravnom smislu pa u radnopravnom smislu nije ništa pošto freelanceri nisu ne postoji, ne? ovaj definisani ni sada nisu definisani zakonom čak i kad smo imali ove ove izmene uh, zakona poreza na dohoda građana zbog ovih freelanceri iz IT ne. sektora a uh, nismo uspeli da dobijemo definiciju uh, bar ne potpunu De, definiciju, a ali freelanceri se pojavljaju različito u različitim zakonodavstvima, a, evropskim, dakle negde oni prelaze u, u a, kategoriju samozaposlenih, nekako ih zakonodavstvo vuče u posebno kategoriju samozaposlenih, a negde ostaju kao nešto između, između samozaposlenog i a, zaposlenog. A, freelancer je a, a, lice koje opet nije nova kategorija, samo se, se sada se to prelilo na puno delatnosti. Kažem, ranije su to bili novinari, slobodni umetnici i tako dalje, sada može puno delatnosti da obuhvati, pa je samim tim i ovaj, aktualno, ali to je lice koje nije ni zaposleno, ni samo zaposleno, nego se nalazi u odnosu koji podrazumeva jedan od ovih ugovora, dakle, ili autorski ugovor, ili ugovor o delu, a, uh, ne ugovor o primjenim povremenim poslovima. Dakle, ono je povremeno uh, radno, kratkoročno radno angažovano sa ciljem da završi jedan vrlo specifičan radni zadatak i ovaj na tome se njegovo, uh, uh, njegovo angažovanje završava. Za to dobije određeni honorar i to je to. To je lice koje je po pravilu radi slobodno. Dakle nema radno vreme, poslodavac ne utiče na, može da utiče na kvalitet jel i kvantitet rezultata, ali ne utiče na sam način izvršenja posla. Ne koristi ni opremu, ni sredstva, ni radni prostor, kontakte poslodavca osim kod nekih Tako, specifičnih. Duga, duga, da. Osim kod nekih specifičnih izuzetaka. i po pravilu e, je slobodno da radi sa više poslodavaca istovremeno i po pravilu i radi sa više poslodavaca istovremeno, odnosno kada ne želi da radi nema nikakvo oboje za razliku od preduzetnika koji uvek ima otvorenu preduzetničku radnju, za razliku od ovakvog u radnom odnosu koji je uvek u radnom odnosu, žele onda radi ili ne. Ovo lice kada ne želi da radi jednostavno je neaktivno, A, ono se ako mogu tako da kažem ne vidi u tom trenutku na tržištu rada, kada želi ponovo da se aktivira ono se ponovo ovaj aktivira. Dakle, ono se nalazi u jednom specifičnom ugovornom odnosu koji je ni tamo ni ovamo. Zašto su uglavnom oni uvučeni u samozaposlene? Zato što se u evropskom zakonu, evropskim zakonodavstvima u raznim državama razvija naročito posle korone svest o tome da postoje takozvani ranjivi samozaposleni i da njima treba da se priznaju određena prava ta prava se naročito odnose na socijalno osiguranje, jer su shvatili u mnogim zemljama, čak i onim koji imaju dobar sistem socijalnog osiguranja, da je ovo bila rupa, da tu ljudi nisu bili pokriveni i da treba da im se omogući i zdravstveno, i penzijsko-invalidsko, i, i razni drugi benefiti iz socijalnog osiguranja i socijalne zaštite i oni se na taj način nekako uvlače kao neka međugrupa izjednačavaju se sa samo zaposlenima. Ali to je zbog toga ne da bi ih klasifikovali nekako, nego da bi im omogućili neka prava. To se kod nas ne dešava. Mi i dalje ne znamo ko su freelanceri u tom pravnom smislu. Faktički možemo da ih opišemo. I oni i dalje ne ostvaruju nikakva. Dakle, imaju ni jedno radno pravo, a u zavisnosti od vrste ugovora mogu da ostvare određena prava iz socijalnog osiguranja. A jel poznaje zakon volontere, pošto to je bio jedan trend u redakcijama, volonterski rad za koji na kraju dobije se možda nešto mesečno i tako se na neki način ljudi drže za gotovo pa besplatno i zvali, zovu se volonteri jer su mladi početnici došli su na praksu. Koliko neko može da bude volonter? Da, a, zakon o radu ne poznaje volontere, postoji poseban zakon o volontiranju, I a, među tih 16 kategorija pomenutih više puta se nalazi i volonteri i a, radnici na stručnom usposobljavanju ili usavršavanju. A, te dve kategorije se a, razlikuju i pravno i i ovaj različitim zakonima su regulisane, ali im je zajedničko su besplatna radna snaga. A, kada je reč o volonterima pošto to verujem, više ovaj interesuje da, novinare je, to je a, a zakon o, o volontiranju a, je izričit dakle volontiranje mora da bude besplatno a, može se naknaditi troškovi, ne znam prevoza ili obezbediti ne znam ishrana u toku ovaj volontiranja tako dakle neke najosnovni stvari ali nema honorara međutim ono je takođe ograni i tu To dosledno, poštiju poslodavci, ono je dosledno, ali drugo ograničenje je da to mora da bude rad u javnom interesu koji je veoma ograničen. Dakle, mi smo imali slučajeve zloupotrebe volontiranja i u javnim službama, ali i kod privatnih poslodavaca, volonteri ne postoje kao takvi. Dakle, mi imamo situaciju, evo, novinar dođe da volontira. Ne može. Ne može da volontira, jer to nije rad u javnom interesu. U slučaju da poslodavac provodi neku javnu humanitarnu akciju ili nešto tome slično, neki društveno korista rad koji je specifičan i koji uopšte ne odgovara novinarskom no, profesiji. Ovo je to rupa, svako novinarstvo je rad u javnom interesu po kredeksu novinara. Tak, tako možemo za skoro svaku profesiju da, da kažemo. Da kažemo. El, nema ni ovaj uh, uh među uh, ne znam sad policajcima recimo da, volontera da. to je svakako je vršenje jedne javne da. funkcije ali među za socijalnim radnicima da. nema to je opet ovaj neki neka funkcija u, pa i pravnici su na krajevima da. ovaj neka profesija koja radi u javnom ovaj interesu i i rad od javnog značaja Dakle, nije poenta u tome da se radi o nekim humanitarnim, društveno korisnim aktivnostima koje ne uključuju svakodnevne radne zadatke novinar. I taj zakon o volontiranju je užasno zloupotrebljen u raznim profesijama, ne samo u novinarskoj. Ministarstvo za rad je probalo da napravi u više navrata neki novi zakon o volontiranju koji bi malo uveo, uveo red u sve to a nismo nažalost pretpostavljam i zbog čestih izbora i promene tih radnih grupa videli ni jedan gotov tekst do sada a ali do svakako predstavlja zlopotrebu. dakle a, volontiranje se ne može vršiti a, bez obzira i a, kako ja kažem da li imate iskustvo u profesiji ili nemate vi nećete volontirati Vi možete trenutno da budete u dve kategorije. Evo ministarstvo za rad je spremilo i taj zakon o radnim praksama koje može da bude i neka treća 17. vrsta okay. ugovora, ali treća kategorija, ovaj dakle vi možete da budete pripravnik ili možete u radnom odnosu, pripravnik što podrazumeva radni odnos ili van radnog odnosa, posti to što se zove stručno osposobljavanje i usavršavanje. Ono je 2014 zbog ogromnih zloupotreba veoma ograničeno, dakle, ono je ograničenog dometa, tako da za novinare ne može da važi, jer su tu u pitanju samo situacije u kojima se spremate da položite neki stručni ispit, odnosno steknete neko stručno zvanje ili da odradite neki pripravnički staž, ali ne u radnom odnosu, nego van radnog odnosa. Dakle, za novinar, za na novinare neprimenjivo ni jedno ni drugo. Da radne prakse ovako kako su zamišljene bi mogle da budu a, a, pogodne za novinare koji počinju svoju karijeru, ali taj zakon još uvek nije usvojen, on je dva puta stavljan na javnu raspravu, zbog nekih loših rešenja je dva puta vraćan, opet kažem tu su i ti redovni ciklusi no, izbora, a, tako da smo opet ostali uskraćeni za za ovaj neko ovaj rešavanje toga kada se pojavi zakon o radnim praksama moći će verovatno da se primeni ali će ti ovaj praktikanti imati određena prava koja nisu identična onim u radnom odnosu ali će imati određena određeno pravo uključujući pravo na neku naknadu dakle besplatan rad ne postoji besplatan rad U, u, na nivou Evropske unije, a, dakle u svim zemljama Evropske unije, postoji jedino na nivou stručnog osposobljavanja i usavršavanja a, i to samo izuzetno ako su okolnosti takve da je benefit, da je korist onoga koji radi na tom stručnom osposobljavanju tako da on ne mora biti plaćen u nekom kratkom periodu vremena, dakle do eventualno godinu dana, najduže mislim da čak u mnogim zemljama ograničenja na šest meseci. I to je jedini oblik neplaćenog rada. Radne prakse su mnogo diskutovane i u samoj Evropskoj uniji, dakle u Evropskom parlamentu, postoje da. praktikanti i njihov položaj je isto regulisan tako da oni moraju biti plaćeni, moraju da ostvaraju određena prava. Nema besplatnog rada. Ako vi radite, ulažete neki rad, a, a ne dobijate ništa za uzvrat, sad će poslodavac reći, i on ono dobije iskustvo i sve ostalo. Znane. Tako je, ali zato postoji pripravništvo. Pripravnici se po zakonu o radu plaćaju manje od ostalih zaposlenih, jer oni uče. Njihov radni učinak je slabiji od onih iskusnijih radnika, ali se plaćaju. Dakle, ne, ne možete da dođete u situaciju da ovaj a radite a koliko može da bude pripravnik? A pa pripravnik to zavisi znači zakon o radu ne daje apsolutnu skalu mm. nego kaže da može 6, 9 ili 12 meseci u zavisnosti od stepena stručne da. spreme. A a ako poseba ako je posebnim zakonom uređeno drugačije, to svi pravnici znaju jer je recimo pripravništvo za polaganje pravosudnog ispita traje dve godine. A onda može i da, i da je, ovaj drugači ali generalno Ovaj, ono što da bi mogli da postavimo neku granicu jeste 12 meseca. Da, a, na primer, koje ste vi trendove primetili tokom korone? Ja ću vam sad dati i konkretno pitanje koje se ovako postavlja, ali sigurno sam da postoje i drugi neki oblici sitnih pokušaja, sitnih prevara vlasnika, odnosno, načina, da nalaze neke načine da uštede, da ovaj profitiraju na toj na, na toj situaciji koja je nastala. Dakle mnogi su vraćeni na rad od kuće kao i u drugim profesijama. Ali za onoga čak možda su u ovom smislu medin razlikuje od drugih. Za onoga ko nije vraćen na posao ili koji se duže bez razloga drži na poslu ili ne možda ne ni duže, ali nakon korone, da li taj zaposleni treba da traži izmenu svog ugovora o radu? Zbog toga da li je nelegalno raditi od kuće bez nekog aneksa ugovora bez izmene radnih uslova? Mhm. Pa evo, dakle neki prvi refleks poslodavaca ne samo u Srbiji, nego generalno kada su okolnosti, ajde da tako kažem, povodom korone postale vrlo ozbiljne, je bio otpuštanje. I najpre su stradali oni koji su najmanje zaštićeni. Dakle, agencijski radnici, radnici van radnog odnosa, oni koji su bili angažovani na određeno vreme ili pod određenim okolnostima, u zavisnosti od vrste ugovora. A, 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 dakle to je, to je bio prvi prvi refleks ako kaže smanjiti troškove radne snage jer je neizvesno šta će nas očekivati sutra a, kasnije kada se shvatilo da te okolnosti nisu zapravo tako strašni da mnogi poslodavci rade u istom obimu a neki čak i no. u povećanom onda su nastali problemi. mi dan danas imamo, možda već, ne baš i dan danas, ali smo imali pune dve godine probleme na aerodromima koji su masovno otpuštali ljude koji su među vremena otišli u druge profesije. Kada smo počeli ponovo da putujemo, onda smo imali ogromne gužve jer nije bilo moguće te ljude ovaj vratiti, a obuka drugih jel, ovaj, traje predugo. Ali sam se udalje od, od pitanja. Dakle, druga varijanta je bila smanjenje troškova poslovanja. Svako ko je mogao da pošalje ljude, takva je bila i preporuka uglavnom glavnom vlade Republike Srbije, dakle, da. da, svako ko može radi, radi od kuće. I to je otvorilo, to je mislim, po mom mišljenju odlična preporuka, jer ovaj, u tim okolnostima zadržavate neki proces rada, a ne samo što smanjujete troškove, nego smanjujete ljudsku interakciju i smanjujete šansu od širenja virusa. Dakle, to je bila svrha te preporuke. Međutim, poslodavci su onda otkrili nešto što, što postoji već ovaj, dosta dugo, ja? ovaj, da zapravo mogu da uštede time što će ovaj, radnici raditi od kuće. za vreme korone je vlada potpuni haos kada je reč o radu od kuće a uh, imali smo neka istraživanja odnosno pokazala su neka istraživanja da recimo preko 90% ovih ovaj poslodavaca uopšte nije nudilo aneks ugovora ovaj o radu uh, i iako zakon vrlo izričito kaže da uh, se za rad od kuće utvrđuju posebni uslovi koji moraju biti ugovoreni dakle Ni jedan ugovor o radu klasičan nije sadržao originalno te uslove, morate da ga aneksirate da biste uneli te uslove. Druga stvar je da su se poslodavci malo zaneli sa tim uštedama, pa su štedeli tamo gde ne bi trebalo da štede. Zakon o radu ne reguliše dobro rad od kuće, ni stvari nije regulisano, ali ono što reguliše je dovoljno da pokaže da smo imali masovne nezakonite prakse. Ja bih rekao čak ne toliko iz loše namere koliko iz neznanja. Niko se nije snašao u toj situaciji. Međutim, mi smo ovaj slati da radimo od kuće sa našim mobilnim telefonima, računarima, internet vezom i svim ostalim, da nismo dobili nikada nikakvu naknadu. Zato, iako je po zakonu poslodavac dužan da ugovori tačno nakladu za sva sredstva za rad koja sopstvena sredstva za rad koje upotrebljava zaposleni ili da mu obezbedi ta sredstva za rad. Dakle, ili imamo mob, službeni mobilni telefon, službeni broj mobilnog telefona, službeni laptop i neku internet jel, vezu i šta god da je potrebno, još štampač, kancelarijski materijal različitim ljudima, različite stvari, softver, naravno, Ili vam sve to obezbedi poslodavac, ili vam plati za to što ćete vi obezbediti. Dakle, ne možete da radite od kuće sa sobstvenim evo, sredstvima. E, no, o tome se nije vodilo računa. E, kada se za, završio onaj prvi period vanrednog stanja, ta, ta recimo tri meseca, onda su poslodavci shvatili da da razni benefiti rada od kuće i tada je jedan broj ja bih rekao i ne mali broj bar polovina verovatno preko polovine poslodavaca je doneo interna pravila o radu od kuće i usaglasio ugovore o radu sa ovaj aneksima. zakonom aneksima sa zakonom i sa tim internim pravilima koja se odnose na rad od kući. Zakon ograničava. On, recimo, ne poznaje hibridni model. Dakle, ili neko radi na daljinu, van prostorija poslodavca, ili radi u prostorijama. Nema pola-pola. Možemo da budemo maštovi, pa kažemo, ok, ne poznaje, ali ga ni ne zabranjuje, pa hajde da kažemo ta. Tek smo ove godine dobili vrlo opšte odredbe u zakonu o bezbednosti i zdravlju na radu šta se dešava ako se povredite kod kuće dok radite da. nešto. Dakle, ko je tu odgovoran? To su sve pitanja koje su do sada bila bez odgovora, a sa ovim zakonom su delimično odgovorene. A uh, imamo i i i druge neke neke ovaj stvari koje su um, kako kažem sporne. Um, ali recimo pravo na isključenje o kojem smo pričali se prevashodno odnosi na radnike od kuće, jer su sva istraživanja pokazala da ta fleksibilizacija rada gde ste vi slobodni da radite kad hoćete, odvedete decu u vrtić pa se vratite pa radite. to zapravo je pokazalo da ljudi koji rade od kuće rade do 20 pa čak i 30% duže radno vreme, a toga nisu na kraju ni svesni, jer nemate gde da se čekirate, niko vam ne meri to radno vreme, ali kada se sve sabere, tako da je pravo na isključenje zapravo nastalo kao posledica da. tog prekomernog rada. Ono u zakonu o radu nije, sada za novinare jeste, ali u zakonu o radu za sve ostale nije uh, regulisano. Tako da postoji niz tih pitanja i uh, ja, pošto radim razne, razne konsultacije, ovaj, da ne reklamiram, ali sa poslodavcima, ovaj, često ljudi pitaju u dobroj veri, pa dobro, kako mi sad ovo da regulišemo kada nemamo u zakonu zašto da se, da se vežemo. Ove, ovaj, I dosta tih pitanja se odnosi upravo na, na rad od kuće, naročito na taj hibridni model rada, rada od kuće i kod poslodavca istovremeno. Novinari se tu nalaze, o, ja nisam siguran, novinari su sa jedne strane ljudi koji inače po prirodi posla mogu da rade van prostorija poslodavca, na terenu, jel? jure svoju priču, rade reportaže, da. izveštavaju se događa i tako dalje. Ali oni koji da. rade... da, da samo najgori sede u <laughs> A oni koji, koji rade zapravo ovaj, taj, kako se to kaže, desktop analizu, znači za, za ovaj stolan, za računarom, to mogu da, da rade i od kuće tako da je ta profesija zapravo a, dosta povoljna za tu fleksibilizaciju I ja verujem da novinarima dosta ovaj a, nedostaje je al ovaj ne, neko bliže regulisanje ne. nisam upoznat sa time koliko su medijske kuće koliko su novinarske kuće a, zapravo usaglasile taj režim rada od kuće nakon korone sa i nakon one početne zbunjenosti Ovaj, da, tako je, ali pretpostavljam da, da će se prilikom izrade novog zakona o radu ova pravila značajno usložiti i pokriti sve ono što što da. je što je potrema. Ja sam uh, htela i da vas pitam uh, nešto na što sam ja slučajem igrom slučaja imajući neku svoju situaciju na poslu uh, naletela kao jedan poseban fenomen. Uh, ja nisam uh, se udubljivala u neke posebne odredbe zakona o javnom informisanju na na taj način uh, zato što je po meni do tog momenta kodeks bio merilo. Uh -huh a onda sam схватила da su neke stvari iz kodeksa možda i preciznije da de, definisane, ali u jednoj e, za mene problematičnoj situaciji sam shvatila da je jedno od e, važnijih dilema koju danas imamo i kao e, posledicu sadržaja, kvaliteta sadržaja i tako dalje, odnos vlasnika i novinara i šta ko kome ima pravo da kaže je apsolutno vrlo precizna rešena u zakonu o javnom informisanju. Dakle, zakon, član 49. zakona Dva. kaže da novinar ne može biti diskriminisan, kažnjen, drug... stavljen u loši polaže na bilo koji način. Da. Bog istinite tvrdnje, stava, činjenice koje iznese i tako dalje. I ja sam se ovaj, i obrnuto da ovaj mora se dobiti saglasnost ako se menja sadržina ovaj onog, onog naravno, da, ono onog sadržaja koji je je jeste, tako je uradi. tako je. I onda sam bila zapanjena brojem novinara koji će reći pa u kakve to veze ima zna se kod koga radim moram da poštujem neki, recimo, ili da poštujem neki njegov stav, ili da ne pominjem neke njegove druge poslove vlasnika koji ima. Znači, da postoji jedna neverovatna prećutna saglasnost koja je suprotna kodeksu i suprotna mm. zakonu, ehm e, oko toga da se da se da. E, poslovni interes vlasnika mora poštovati recimo da li vi srećete u praksi ljude koji po tom osnovu jer meni to izgledalo kao prepuštanje jednog prava novinara iz korpusa prava vlasnicima u ruke pa da da Dobrovoljno. da a auto cenzura je čini mi se aktualan problem u novinarstvu i sa to zalazi i u jednu sferu novinarske profesije kao takve i radnog prava, ali i nekih drugih ovaj da kažem sfera koje se ne tiču samo radnog prava. Mislim da je autocenzura svakako prisutna. Ona se može videti u pragmatičnom pristupu, da ga tako nazovem. Novinara, novinara određenim pitanjima. Negde se podrazumeva do te mere da novinar neće ni predložiti neku priču koja bi mogla eventualno da ugrozi poslodavca i da ili na bilo koji način da utiče na interese poslodavca u smislu vlasnika. Negde će probati da se izbori za neki prostor, ali će biti manje ili više cenzurisan od strane urednika e i tu onda mogu da nastanu i ovi problemi ako mogu tako kažem iz moje sfere jel da. ovaj odnosa a, radnog prava i novinarskog integriteta ali to je kao i u mnogim drugim ili slobode govora ili da. slobode govora tako je ovaj to je kao i u mnogim drugim profesijama dakle ja često radio sam i na fakultetu dugo često kažem da ne profesora univerzitetskog ne čini titula ne čini to zvanje koje on dobije, nego čini taj neki a, naučni integritet. Ako vi sad znate da ispred sebe imate nekoga koji je optužen za plagijat, koji, a, razumete da. o čemu pričam, ovaj a, neće imati taj autoritet koji, da. koji ima. Isto tako sa novinarima. Oni će odlučiti da li će se pojaviti u, u očima javnosti kao novinari koji imaju integritet i koji izveštavaju o nečemu po svaku cenu ili vrlo zgodno biraju o, će, o kojim temama će pisati. To je, je jedan lični odnos, jedno lično pitanje za koje a, ne mogu da kažem da postoji rešenje ne samo u radnom pravu, nego nisam siguran da je to uopšte pravno pitanje u tom smislu. Ja. Ovaj, a, ukoliko postoji nedozvoljeni uticaj koji je očigledan, novinar može da se bori za svoja prava. Da. Ukoliko je on prećutno prihvatio na osnovu prethodnog lošeg iskustva možda, ili na osnovu nečega što je neizrečeno u odnosu između vlasnika, urednika i, i novinara, a, on će svakako smatrati da je mnogo a, pragmatičnije. Postoje vaše kolege ovaj koje koje kažu pa da ali to je samo posao ako ja sačuvam svoj integritet meni će neka druga redakcija poželeti da ima da ja izveštavam o nečemu što zbog čega sam ja izbačen iz ove redakcije ove, e, e, i u tom smislu e, gledaju tako na stvari drugi gledaju pa da ali bolje je sačuvati posao nego po svaku cenu ovaj e, forsirati neku temu jel? ovaj koja koja nije a, povolja tako kažemo ili zalazi u interese poslodavca, vlasnika ili nekih njemu njemu bliskih lica. Naravno a, jasno je da novinarska profesija zavisi a, kvalitet novinarske profesije zavisi od ovih prvih jer ovi drugi ove će pristati na različite kompromise, ali samo kažem da u tom smislu mogu da razumem na neki način i ovaj ljude koji koji pristaju na na a, neko pa ne bih rekao kompromitovanje, ali neko razvodnjavanje te oštrice koji oni imaju jer novinari ili odricanje od dana, mogu, a, mislim u ovom a, ovako, ovako, ovako sva, tada, svakako da. novinari mogu da naprave veoma veliku razliku a, ne samo u formiranju javnog mnjenja nego i u pritisku na i ne samo na, na državu ali ne samo na državu nego na različite aktere centra, da moći, da se da. ponašaju uh, drugačije u odnosu na ono što su oni istraživali što nije u skladu sa zakonom ili nije moralno ili ovaj kako god. E uh, ne mogu svi novinari da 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 to dožive isto i kažem to se vidi i u drugim profesijama. Uh, Napravit ću malu digresiju. Um, u sudijskoj profesiji, znači ljudi koji sude um, davno, um, kada je postao onaj reizbor čuvenih sudija, pre sada već 15. 15 nešto. godina, da, 2009. 10. Um, su postojali ljudi koji su se grčevito držali za tu profesiju i koji su pristali na različite u tom trenutku poli, čisto političke kompromise da bi je zadržali. A, a drugi ljudi su se svesno odrekli toga i rekli Ali ja sam dobar sudija, ja imam neki svoj integritet, ja ću nastaviti da radim kao advokat, recimo, neki od njih su i dan danas uspešni advokati i u Beogradu, u Srbiji i jednostavno nisu pristali na taj kompromis. Hoću da kažem da to nije sad specifično za novinarsku delatnost, samo što se e, odražava na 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 ovaj javno mjenje kroz novinarsku delatnost više nego možda u ne, nekim drugim a, profesijama. Svakako treba znati, a ja kao pravnik ne mogu da kažem, znate, to je u redu, treba znati da uvek postoji zaštita, uvek postoji oblik zaštite, a čak i kad vam nije prekršeno neko pravo konkretno, sama pretnja, sam pritisak može da se smatra zlostavljanjem na radu. Zlostavljanje na radu je jedna od redkih pravnih kategorija koja pokriva sve Dakle, i one koji su u radnom odnosu i one koji su van radnog odnosa, jer imamo ono regulisano posebni zakon o sprečavanju zlostavljanja na radu. Dakle, svaki, svaka ta vrsta pritiska, naročito ako je kontinuiran, ako se na neki način podrazumeva, jel? može da rezultira time da ćete vi vaša prava braniti na sudu u radnom sporu. Ali zlostavljanje u se u kontinuitetu takođe i dokazuje, je li tako, i dugotrajno? Naravno, pazite, da ono ne mora... Ne mislim na sudu, nego ako ja želim da nekog da prijavim za zlostavljanje... Da tako to... je. Uh -huh. Zakon kaže da to mora da bude radnja koja se ponavlja. Ne kaže koliko puta da se ponavlja u kom vremenskom periodu, ali to ponavljanje nije toliko važno koliko je važno da li proizvodi taj osjećaj neprijatnosti straha e, ograničenosti određenih prava e, pritiska ili ćeš pristati na ovo ili nećeš raditi ovde dakle pritiska da čovek sam odluči da izađe iz tog radnog kolega da otkaže da. tako dakle e, ona je baš usmjereno na na ta, ta ponašanja tako da e, postoji ne kažem da je to savršen mehanizam naročito zbog sporosti da. ovaj postupka i sve ali postoji pravni mehanizam zaštite i u takvim slučajevima i sad je samo na pitanje ličnosti znate ima radnika koji u različitim delatnostima koji i čok i nisu toliko oštećeni ali po svaku cenu žele da da tuže a a ima oni koji su dovedeni na ivicu Dakle, a ima oni koji se dovedeni na ivicu oče, ali ne žele. Jednostavno, nemaju snage za to. Da se suprotstave, da, ne, da, ne da tuže. Zašto ljudi nemaju snage? Nekoj... To, neko... to je više, čini mi se, u sklopu same, same ličnosti. ličnosti. Ne, zavisi to mnogo, ovaj, kako kažem, ne zavisi od sistema, ne zavisi od pravnog rešenja. Pravno rešenje je isto za sve. Ali ako je neko, naročito ako je neko, ovaj a, a, dugo dugotrajno a, i sistematski pod po tim pritiskom a, on nekako jednostavno a, se se opusti i kaže dobro. To je to. Sad ja radim tako, to je moja realnost i tako ću raditi. Ne pričam pritom samo o novinarima. Da, ja A ako imate, mi smo imali situaciju, evo možda kao banalnu anegdotu da ovaj, jedna konsultacije na pravnoj klinici na fakultetu kada sam radio, došao čovek koji je pitao, izvinite, mene je direktor nazvao e, različitim pogradnim imenima na sastanku kolektiva, ovaj, rekao mi da sam nesposoban, e, to traje neko vreme, ovaj, da li ja mogu da ga tužim za zlostavljanje? Mi smo rekli, može, a ovaj, šta ste vi uradili zapravo kada? Kaže, ja sam ustao i nokotirao sam ga. A, I sad on kaže, podno krivičnu prijavu protiv mene, ja sad hoću po svaku cenu da ga tužim. Šta hoću da kažem iz ovoga? Dakle, ne reaguje svako na isti način. Neko će se slomiti, neko će izraziti bez ljutnju, pa i agresiju, ne preporučujem, samo kažem da se desilo. ali je poenta da postoji kršenje od strane poslodavca uvek kada vi osetite taj pritisak. Kako kaže ona izreka, nije kriv ponedelja, kriv je vaš posao. Ako on se ne ide na posao, znači da nešto nije, nije ovaj u redu. I ako postoji takva atmosfera, ako vi možete da je opipate u smislu da postoji konkretni potezi, jel? Ovaj, delovanja poslodavca, Uh, ono što mi uvek savetujemo, kažem mi, mislim oni koji daju uh, pravnu pomoć, e, jeste da vodite dnevnik toga. Znači, šta se kada desilo uh, za novinare preporuka. Eto, uh, urednik je cenzori sa ovaj tekst. Nije dozvolio da se piše o tom i tom. Uh, naravno, čuvajte i dokaze prepisku. Ako, a najčešće se dešava u četiri oka, to je onda malo teže, ali ovaj, Uh, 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 to je jedan jako dragocen dokument ako želite nekada ne morate ga nikad upotrebiti ali ako želite ovaj sud to prihvata taj dnevnik ovaj pa uh, zlostavljanja stalno pa vodi ne da ovaj uh, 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 prihvata kao jednu vrstu kao jednu vrstu dokaza takođe uh, uh, dešava se da ljudi trpe zdravstvene posledice Toga. treba a, otići u medicinu rada i ovaj medicina rada ima posebno odeljenje koje se bavi verovatno ne po po manjim mestima ali makar u Beogradu koje se bavi ovaj tim eh, odnosom jel ovaj zaposlenost zdravstvenim stanjem u odnosu na ovaj te radne obaveze i može da dođe do zaključka dakle da dobite stručno mišljenje da je vaše zdravstveno stanje da. pogoršano zbog ponašanja postupanja poslodavca uslova eh, rada to je veoma dragoceno u, u sudskom postupku dakle sud po pravilu to prihvata kao Činjenica je dolazi od najstručnijih ljudi u oblasti, dakle medicinskih radnika koji su, angaž, koji su za medicinu rad. Dakle, možete na različite načine se pripremiti za tu borbu. Da li ćete iskoristiti te, te to oružje što vam zakon daje ovaj, za tu borbu ili nećete, to je na vama. Ali ne možete reći ja sam prepušten sam sebi jer je to naj, najgore. Ja sam prepušten sam sebi, nema zaštite, ovo je moja sudbina, ja sad tu moram da radim na način na koji radim. To jeste najčešće lakši put, ali ponekad ako pokažete neku oštrinu, dobit ćete možda malo više slobode sa, sa druge strane. To se, I to se dešava. Dešavalo se dosta da puta da poslodavci odstupe, Nakon što zaposleni pokaže, znate, ovo što vi radite je nezakonito, ja ću sada da uzem advokata i da vas tužim. I onda poslodavac odustane od te praksi. Ne kažem da će se to ovde dešavati da, po pravilu, ovde su različiti interesi, ovaj, mnogo možda važniji za poslodavca u pitanju, ali je generalno treba shvatiti da postoje načini, postoje da, a, a, mehanizmi tako je jer ako dignete ruke, to će voditi tome da na kraju završite kao neki tabloidni autor nečega što je izmišljena vest jel' tako što je potpuno suprotno od ili kao od ovaj oslavni na i... da. ili kao radnik na nadnicu da. koji izveštava isključivo ovaj na na određeni način i sa ovaj određenih dešavanja tako da tako je ovaj Tako da um, um, jeste situacija teška, ali u odnosu na tu specifično, kažem, radno pravo daje neke odgovore, ali uvek se svodi na kraju na samu, samu ličnost bilo kog radnika pa, pa i novina. Znači, za početak novinari bi trebalo da čitaju zakon o radu i zakon o javnom informisanju, da zaključimo. E, pa mogu da čitaju to, a mogu da čitaju i, evo, i novinarske udruženja i sindikati su e, dosta, pa i organizacije civilnog društva su dosta aktivne prethodnih godina i OEPS je izdavao različite publikacije. Dakle, postoje i, i, i te publikacije u kojima, ajde, ne mogu da kažem da je tu sad sve predstavljeno detaljno i, da. i ovaj bez dileme, ali mogu da se pronađu u nekim od tih analiza i u nekim od tih situacija i uvek mogu da se obrate nekome za, za neki osnovni pravni, pravni savet tako da a, nisu sami. Eto, Et, to je moja poruka bilo kom radniku, bilo kojoj profesiji da ne mora da bude sam i da ne mora da. da čeka. Mi smo imali situaciju recimo baš zlostavlja na radu gde su osobe tek posle pokušaja samoubistva neuspešnog želele da tuže svog poslodavca. Znači, nisu doterane od do ivicu, su prešle tu ivicu, ne treba to raditi ovaj sebi pre svega i ne samo zbog integriteta profesije, nego zbog vašeg ličnog fizičkog i ovaj, zdravstvenog integriteta. I to je, dakle, sa jedne strane, a Ovaj, sa druge strane, uvek uh, treba imati u vidu ono što ja kažem, to je samo posao. Dakle, ako želite da se borite, možete da se borite. Ako zbog toga trpite posljedice, bit ćete naročito u novinarskoj profesiji dobrodošli negde drugde gde ste pokazali taj integritet. Uvek ima nekoga ko želi novinara sa integritetom i sa ovaj, osjećajem da istražuje i da piše o nečemu o čemu drugi možda ne bi ovaj, želeli da piše. Tako da ne, ne, ne treba da je poruka sad jurišajte na vetrenjače, da. ali vrlo pažljivo kod uređivanja radnopravnog statusa, to je prvo, prvi savet, dakle gledajte šta potpisujete, drugi, drugi savet iz čistog iskustva, ako nešto krene naopako od samog početka, nikada kasnije nije bolji odnos i kvalitetni. Dakle, ako ste na početku ucenjeni, ograničeni, ako vam se preti, nikada se to ne, posle ne pretvori u prijateljstvo između vas i poslodavca. Uvek ide samo dalje na dole i dobro razmislite da li želite to da radite. I treće, ako se osetite da ste ugroženi na bilo koji način u smislu profesionalnih radnih prava, uvek možete da dobijete i ovaj neku stručnu, stručnu pomoću. Hvala vam mnogo na ovim savetima i što ste bili gost u Bermuda. Hvala još jednom na poziv. Hvala i vama što nas pratite.